Poštovani gledalci, dobar dan i dobrodošli. Pratite emisiju pod nazivom Je li istina? Moje ime je Tamara Stojmirov i pre nego što vam predstavim mog današnjeg gosta, ja ću vas zamoliti da nas zapratite, lajkujete i na taj način budete na izvoru pravih i dobrih informacija po pitanju vašeg zdravlja. Danas pričamo o bolestima bubrega, da li tu ima zabluda ili ne. Ja bih rekla da ima i to mnogo, a u odgovorima će mi pomoći moj današnji gost. U pitanju je klinički asistent dr. Petar Đurić, nefrolog internista. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, bolje vas našao. Kako ste? Evo, odlično. Odlično. Hvala na pitanje. Drago mi je da to čujem. Da li ima mnogo zabluda kada pričamo o bolestima bubrega? Pa da vam kažem, verovatno s jedne strane ima, a s druge strane i nema. Tako da neke tipične stvari se ponavljaju koje je zabluda, ali nije tih zabluda puno, ali se ponavljaju često. E, sad ćemo mi da vidimo. Ja mislim da sam napravila neki dobar koncept pitanja, pogledala i neke forume šta ljudi najčešće komentarišu, kakve savete daju jedni drugima i mislim da ćemo i ovom prilikom jednom za svagda dati onako tačne odgovore šta je da, a šta je ne. Možda je vreme i da vidimo naše prvo pitanje, kako ono glasi. Da li je istina da bubrezi bole? Evo, to je i moja zabluda. Boli me ovde, jao, boli me bubreg. Tako, čest razlog zašto se ljudi jave nama nefrologu, to su ti bolovi lumbalni, znači ti leđni bolovi, i uglavnom je to vezano za muskuloskeletni sistem i za kičmu. I sad, da li to lumbojšijalgija, da li taj lumbalni sindrom, da li to neki taj spazam mišića, uglavnom ljudi imaju tu bol i bivaju upućeni nefrologu da ih nefrolog pogleda. Tako da najčešće to veze nema s bubrezima. Vrlo retko bubrezi bole, to kad, jer praktično bubreg ne boli, ali kad se bubreg uvećava, to jest kad se kapsula oko bubrega širi, onda to može da boli. E, to gde se uvećava? Pa to kad je neki, kad je znači upala bakterijska bubrega, pa bubreg kad se uveća, ili neka druga upala, ali da poraste, tako da kažemo uslovno, ili kad postoji, kad se ureter širi, kad kamenčić krene, to je ono gde bubreg uslovno boli. Uglavnom, gde nas tada boli? Je li to isto taj deo ili napred? Isti taj deo, s tim što bol može da se širi i ka napred, i ka testisima, tako da kanoze može, znači u raznim, teško je to nekad lokalizovati. Mi svašta u knjigama pročitamo pa kažemo to tako izgleda. Međutim, u praksi se svašta vidi. I bol koji je napred, i bol koji je desno, u donjem desnom delu stomaka, ili levom s leve strane, često mi razmišljamo da li je o pitanju upala slepog creva, da li je to bol koji se širi. Ne može pacijent često ni da lokalizuje gde ga boli. Pa često kad ima bakterijsku upalu bubrega, pa ima muku, ima povraćanje, ima bol neki difuzan u trbuku, pa se razmišljamo da li je u pitanju neko hirurško oboljenje ili je bakterijska upala bubrega. Nije to lako uvek odrediti, tako da to su i neke naše dileme, ali da uglavnom tada su pacijenti imaju povišenu temperaturu i još neke druge znake, i urin koji može da ih peče, može da bude mutan, može biti neprijatnog mirisa, pričam konkretno kod te bakterijske upale bubrega, ali to su relativno retke situacije. A česta je stvar, praktično nema ko u životu nije doživio da ima bol od lumbalni bol. Tako da to je vrlo često. Tako da, ali vrlo retko se iza toga krije nešto u vezi bubrega. Kako onda da isključimo da nije u pitanju bubreg, recimo mi sami? Ili moramo da odemo kod lekara i da lekar to proceni da li jeste ili nije bubreg? Pa da vam kažem, ne treba ići ni kod izabranog lekara za svaku sitnicu. Ali ne treba ni pogrešiti, pa ne otići kad treba otići. Tako da čovjek mora i sam sebe da osluškuje. Ali svaki izabrani lekar, lako mi to procenimo šta je u pitanju. Jednostavno, i u samom opisu bola. Bol koji je povezan za taj muskuloskeletni sistem je izražen pri pomeranju. Tako da, a bol koji je u mirovanju, retko je on u mirovanju, može i u mirovanju biti, ali to je ponovo nešto, ali generalno on je vezan za pokrete. Ima jedan znak dr. Laze Lazarevića po jednom našem doktoru, kad podignemo mi nogu pa vidimo kad to zateže, to jednostavno secne pacijente i znamo da je u pitanju išijas i tako dalje. Bubreg se, lako se isključi da nije u pitanju oboljenja bubrega. Nekad nismo mi do kraja sigurni, poradimo i ultrazvuk, uradimo neke dodatne analize, ali sa svim tim analizama, sa dijagnostikom, brzo se možemo orijentisati šta je u pitanju. Ali recimo ovako,
na prvu loptu samo da vidimo da li je bol vezan za pokrete ili nije. Ako je vezan za pokrete, to uglavnom nema veze. Ja mislim da ste mi vi jednom prilikom i rekli da bubrezi mogu i da otkažu, a da mi to ne osetimo to kao fizički bol. Jednostavno to jeste problem, što bubrežna funkcija vremeno slabi i na kraju mogu potpuno otkazati, a da ne postoji do tih krajnjih faza bilo kakvi simptomi bolesti. Jer, kao što rekoh malo pre, kad bubreg boli u tim retkim situacijama, kapsula se rasteže, bubreg raste i to boli. A uglavnom bolesti bubrega idu tako što se bubrezi smanjuju. Upravo zato što se smanjuju, kapsula se ne rasteže i nema nikakvih tegoba. I to je ono zbog čega su te uglavnom bolesti bubrega neosetne. I podmukle, ja bih rekla. Da vidimo i naše drugo pitanje, kako ono glasi. Dakle, ovo, da li je istina da bubrezi bole? Ne, je li tako? Ne. Ne. Da li je istina da se čajevima može lečiti bubrežna slabost? E, tu je baš onako mnogo recepata na internetu, tako je. Mnogo saveta. Šta biste vi rekli? Pa rekao bih da sigurno da ne može. I čak se, ima nekih stvari gde čajevi imaju svoj smisao, i ne znam, čaj od brusnice i ne znam od čega još, gde imaju, to su svako kurinarne infekcije, gde ima naučno dokazano koristi i raznorazna ta pomoćna lekovita sredstva su napravljene upravo na bazi stvari iz prirode. Ali sama bubrežna slabost, znači to je jedno hronična bolest gde to plemenite od tkivo odumire. I mi to što je odumrlo, to ne može više da se izleči, a mi sve što pokušavamo s lekovima da zaustavimo tu bolest dalje i da ovo što je ostalo zdravo, da se ne razboli. To je ono što radimo, ali ja sam čak vrlo skeptičan i pacijentima savjetujem da ne uzimaju ništa povodom toga kad imaju bubrežnu slabost, jer se bojim, jer nisam siguran da li može i štetno da deluje. Tako da ima... kao i sve ostalo u prirodi, sve ima neku svoju dozu. Tako da nešto može biti istovremeno lek i otrov, tako su i ti čajevi. Mi ne znamo kako će oni delovati kod nekoga sa bubrežnom slabošću, tako da često ljudi pitaju za neku alternativnu medicinu, šta mogu da rade, čime da se leče. Ja sam uglavnom protiv toga. Čak i mi napominjem da budu vrlo, vrlo oprezni. Prvo, to je sve vrlo skupo. Nikad ništa od toga nije besplatno od raznoraznih tih alternativnih vidova medicine, ali kažem, sasvim sigurno čajevi, biljke imaju u nekim područjima i interne medicine i medicine i nefrologije i te kako korisne uloge, i sama hidracija, unošenje dovoljno tečnosti i te kako značajno. A kad pričamo o čajevima, ponovo tu bih čajevi domaći, da kažemo šipak, neki blagi, kamilica, sasvim sigurno oni neće škoditi, nego pričamo o čajevima kojima mi sastav ne znamo. Dobro. A sami ovako obični čajevi što su širokoj upotrebi, sama hidracija sa njima sasvim sigurno će koristiti. E sad ponovo i tu dolazimo do toga u kom stepenu bubrežne slabosti pričamo. Jer na kraju kad se bubrezi u tim nekim krajnjim fazama, osoba smanjeno i mokri. Pa mi ako opteretimo nekog, često oni imaju i srčanu slabost, pa nekog opteretimo sa velikim količinama čaja koje su 2-3 litre, oni mogu da dođu do edema pluća, to je do otkazivanja, do viška tečnosti u organizmu, može srce da popusti i može jednostavno da se umre. Tako da teško je davati te opšte savete za opštu populaciju. Kad se neko pojavi u medijima, pa kaže, hidrirajte se, uzimajte 3 litre vode, sve to ali je za vaše pacijente to tako, baš i nije pravilo. To je okej okay za nekoga koji je zdrav. To je naročito leti i tako 8 čaša vode. Neće sigurno zdravoj osobi ništa toga da škodi, može samo da koristi kao i svi čajevi. Ali kad neko ima bubrežnu slabost, mora jednostavno da se sagleda cela osoba, da se vidi koji je stepen i koliko mokri, tako da, ali uzročno da može da leči bilo koju bubrežnu slabost, apsolutno ne vjerujem da iti jedna, mislim da je to zabluda, tako da nijedan čaj ne može da izleči bubrege, tako da. Dakle, voleli biste, ali nažalost odgovor ne. Znate kako kažu, svaka biljka iz prirode liči na neki organ, pa je tako orah dobar za mozak, onda bi po toj logici stvari pasulj bio dobar za bubreg, jel to ima smisla ili ne? Pa da vam kažem, čitao sam nešto što je dobro za bubreg. Čitao sam, pa sad ovako na prvu loptu da mi nešto pada na pamet, znači ne.
Ne, mm-hmm. Mislim, što se tiče samog bubrežne slabosti i bolesti bubrega, ali što se tiče urinarnih infekcija mm-hmm. i bubrega, tu su mnoge stvari korisne. Pre svega, hidracija je jedna, znači intenzivno uzimanje tečnosti kod urinarnih infekcija, gde se mehanički ispira sluznica od bakterija, a onda potom imaju i dokazane određene koristi, kao što rekao, kod brusnice i tako dalje, jednostavno koji sprečavaju vezivanje samih bakterija za taj epitel. Mm-hmm. Tako da ima stvari koje su dokazane, koje treba svakako, ali ne treba slepo verovati svemu. Čuje se svašta, da vam kažem, čuo sam ja i od transplantiranih bolesnika koji mi je otkazao transplantirani bubreg, gde kažu uzeli su čajeve, sad bolje mokre. Tako da, mislim upravo da je uzimanje viška tečnosti, čim vi nekoga smanjeno mokri, kada ga opteretimo na kraju s tečnosti, on će nešto više i da mokri, ali će ostajati više tečnosti u organizmu, tako da i može nastati ponovno ovaj problem što sam rekao sa edemom pluća, gde može vrlo lako da se sklizne, da se sklizne gde ne treba. Negde zlatno pravilo za vaše pacijente, onoliko koliko se mokri, ali tako moramo da kontrolišemo unos tečnosti? Najčešće je tako. Kako ide ta merenja? Generalno, kada su nekome skroz otkazali bubrezi, on treba recimo svakodnevno da se meri. Da li se lečio peritoneumskom dijalizom, da li hemodijalizom. Jel ti ljudi ne mokre uopšte ili mokre malo? Pa, dosta dugo je, kod peritoneumske dijalize, dosta dugo očuvana diureza, kod hemodijalize to češće, ali nekad je i 200 ml sasvim dobro, ali to na nedeljnom nivou tih 200 ml to bude preko litra mokrenja, tako da, a da ne mokri ni tih 200 ml, to bi bilo višak tečnosti organizmu za litru. Tako da, čuvanje te diureze je nama vrlo, vrlo bitno i te sasvim male bubrežne funkcije nam je bitno prognostički koliko će taj, jednostavno, što duže mokri, praktično duže će i da živi. Mi se trudimo što duže da očuvamo i mokrenje i tu neku njegovu minimalnu bubrežnu funkciju, ali da je sačuvamo. Jasno, jasno. Evo da pogledamo i naše treće pitanje. Sad ćete mi odgovoriti. Da li je istina da ciste na bubrezima pucaju i da bole? Javljaju se? Da. Javljaju se. Koji su razlozi? Pa, tačni razlozi se ne znaju. Kad pričamo o cistama, jednostavnim, prostim, simplex cistama, kako mi kažemo, kortikalnim na bubrezima, to se često vidi na rutinskim ultrazvučnim pregledima abdomena, trbuha iz bilo kog razloga. Uradi se ultrazvuk i pacijenti, radiolog, internista ko radi ultrazvuk vidi ciste i često i takvi pacijenti bivaju upućeni nefrologu. Odmah da kažem, ljudi ne treba da se plaše takvih simplex cisti, nikakve posljedice one ne ostavljaju i nisu apsolutno problematične, najčešće. Nekad mi kažemo zakazati kontrolu jednogodišnje ultrazvuka da se prati dinamika rasta, nekad u dve godine. Nekad zakažemo ponovo kontrolu ako su baš velike. Nekad smo radili punkcije tih cisti, danas se to više ne radi. Jedina, kako kažu, prava indikacija je to nekad te ciste narastu, pa stisnu taj, pritisnu taj kanalni sistem kuda urin otiče, to bi bila indikacija za biopsiju, ali verujte, već nekoliko godina ni jedan takav pacijent mi nije naišao. Dobro. Druga stvar gde kažu isto da ima smisla raditi punkciju tih cisti, to je kad pritisak ne možemo da regulišemo s lekovima. Jer jednostavno, najčešći uzrok pritiska, način na koji ih lečimo, upravo što blokiramo jedan hormon koji bubreg luči, e pa nekad pretpostavka da te ciste rastu, pritiskaju taj plemenito tkivo bubrega, da se luči nešto, kad ne možemo to jednostavno da lekovima kontrolišemo, onda ima smisla raditi punkciju ciste. Što se tiče pucanja i bola, retko je to. Dobro. Može to da se desi. Ali ono gde mi to značajno češće viđamo, to je jedna bolest koja se zove adultna dominantna policistična bolest bubrega. Dobro. To znači jedno nasledno oboljenje, praktično to je najčešća nasledna bolest u populaciji. Kao što ime kaže, autozomno dominantno se nasleđuje, praktično uvek se prenosi, ima izuzetaka, odmah da kažem, ima, može i spontano neko da dobije, ali uglavnom je nasledna, prenosi se sa roditelja na decu. Takvi bubrezi rastu
imaju brojne ciste, to su stotine cista, hiljade cista koje mogu biti i velike, bubrezi mogu ispuniti čitav trbušnu duplju, ciste mogu biti po 10 cm, ali mogu biti brojne sitne od po 2-3 cm i takve ciste su sklone i da krvare, pa da taj neko ima i makrohematuriju, to je da vidi krv u urinu, takva cista može da se zagnoji i može da osjeti jak bol. Tako da, ali jednostavno, često se tako i prepozna prvi put bolest, tako što neko ima epizodu makrohematurije, što ima bol neki lumbalno, pa uradi pregled urina, uradi urinu kulturu, uvijek prvo mislimo da nije neka infekcija, pa vidimo da nije to, pa se pošalje takav pacijent da se uradi ultrazvuk, pa na ultrazvuku se vide brojne ciste i uvećani bubrezi, jer to je po definiciji. Bubrezi moraju biti uvećani. Mora da ide, mora jedno s drugim da ide, jer se dešava često da neko ima brojne ciste, ali bubrezi nisu uvećani i to nije policistična bolest bubrega, to nije ono što je nasledno i to nije ono što je problematično. Može neko imati normalne veličine bubrege i brojne te sitne ciste, da nema nikad bubrežnu slabost, da nema nikad krvarenje, da nema nikad nikakve probleme. I jednostavno dođe na pregled kod nefrologa, to mu se kaže i pacijent se rastereti. Ovo je već ozbiljnija stvar, često ide ka terminalnoj fazi bubrežne slabosti, ne po pravilu i ne kod svih. Kod nekoga u 30. godinama, kod nekoga u 50. kod nekoga u 70. u zavisnosti i koji je gen, ili različiti geni dovode do tog problema. Tako da, ali to je ono što itekako, i kad krvari pacijenti često dajemo antibiotike, se bojimo tih infekcija i kad se zagnoje lečimo u bolničkim uslovima sa intravenskim antibioticama, ali to je jednostavno, to su faktori rizika za napredovanje te bubrežne slabosti i tu i to itekako, to nam je u fokusu, dok ove simplex ciste i te jednostavne koje nemaju nikakve promjene unutar svog tog lumena, to nam niti je problematično, niti nam je sumnjivo, to s vremena na vreme postoje kontrole, čisto eventualno neke stvari da se isključe, ali mogu reći ljudima da se mogu u potpunosti opustiti što se toga tiče. Jasno, ljudi malo kad čuju cista, onako, je, pa još je. Na bubregu, ne zvuči naivno, međutim može i da bude totalno bezazleno, a i ne mora. Tako je, ali lako se to, uglavnom to jeste, i lako se, da kažem, većini populacije da se može slobodno opustiti, da se ne brine što tiče cistine. Sve tiče cistine, bubrezima. Bubrezima. Dobro da čujemo, odnosno da pogledamo, a i čućemo kada ga ja budem pročitala naše naredno pitanje. Ono glasi ovako, je li istina da se biopsija bubrega radi u trenutku kada se sumnja na kancer? To je jedna velika zabluda. Mi praktično biopsiju bubrega nikad ne radimo kad sumnjamo na karcinom. Za razliku od svih drugih biopsija u telu, koje se uglavnom rade ne računajući hepatologiju, to je bolesti jetre, koje se isto radi kod sumnje na cirozu, na hepatitise i tako dalje, ali kad postoje određene promjene, ciljane biopsije se rade. U nefrologiji, za razliku od većine drugih grana i kad imamo sumnju, to je uglavnom skenerom i magnetnom rezonancom potvrđujemo da je u pitanju karcinom bubrega, i takav bubreg se ne bioptira, ta promjena se ne bioptira, takav bubreg se operiše i vadi, to rade urolozi. Tako, ili promjenu, ili čitav bubreg. Ono gdje mi radimo biopsije, to su autoimune bolesti bubrega, najčešće, ajde tako kažemo. Znači, kad imamo te određene sindrome, jednostavno moramo da vidimo koji je tip upale te autoimune u pitanju, jer u zavisnosti od toga kakve su te promjene autoimune, u smislu sam organizam napada sobstvene bubrege, koji daje različito, se to klinički manifestuje, nekad sa prisutom krvi u urinu, nekad sa povišenim krvnim pritiskom, nekad sa otocima, nekad sa velikom proteinurijom, gubitkom proteina. To su neki razlozi. Mi radimo tad biopsiju bubrega. Kad uradimo biopsiju bubrega morfološki, to jest vidimo koja promjena je u pitanju, kad vidimo kakva je promjena, različite upale mogu biti u pitanju, u zavisnosti od kakva je upala, mi dajemo različitu terapiju i zato radimo biopsiju bubrega. Dakle, više da se zabrinemo ako nas nefrolog pošalje na skener nego ako nam radi biopsiju, odnosno pošalje nas na... Retko nefrolozi šalju na skener, mi baš štedimo, prvo se plašimo kontrasta. Tako da, kontrast je nešto što može oštetiti funkciju bubrega. U nekim našim protokolima, kad mi šaljemo na skener, to je neko kad ima mikrohematuriju, pa uradimo, znači, prisustvo samo na pregledu urina krvi. Ne da se vidi i očima. Nekad i makrohematuriju, ali to je druga priča. I kad takvom čovjeku uradimo ultrazvuk koji je uredan,
pa uradimo i cistoskopiju, to je urolozi, urade cistoskopiju, snime bešćiku, pa neka radimo i CT intravensku urografiju ili magnetnu rezonansnu urografiju, da vidimo da negdje ne postoji neki mali, sitni, skriveni tumor, najčešće to ne bude ništa, ili često i upravo i glomerulne fritisi daju tu mikrohematuriju, tako da to je nešto u protokolu ispitivanja, ali mi zaista izbjegavamo maksimalno skenere, jednostavno negdje samo kad nam je nešto sumnjivo ili da isključimo sve moguće događaje, uradimo skenere. Ali veliki je strah kod ljudi, meni dugo godina radim biopsije bubrega i nisam razumeo otkud toliki strah. Ja sam to na kraju od pacijenata saznao, ali nisam imao ni kalkulaciju u glavi da se plaše da je u pitanju rak. Pa kad čuju da neki glomerulne fritis, odahnu. Mm-hmm. A nisam shvatao šta je pozdina. Upravo je to pozdina. Strah da se, kad da se radi biopsija, oni odmah misli se na rak. Mm-hmm. Znači tako nije. Je. Misli se na rak, u nefrologiji to nije. Tako da kad se ide na biopsiju u nefrologiji, to su u pitanju bolesti, uglavnom lečive, tako da i uglavnom mi lečimo i ne treba nikakva operacija nakon toga. Pa onda dobra vez za one koji ako tako dođu na žalost u situaciju da idu na biopsiju, ne trebaju da se plaše kancera, ne svakako. Ne treba, ali sama ta važan biopsija, odgovor. Tako, ali šta je biopsija isto, uvijek kažem, ljudi se plaše i boli. Uh-huh. Ne boli biopsija, radi se pod kontrolom ultrazvuka, bioptira se taj donji pol levog bubrega najčešće. Najneprijatnija stvar nakon biopsije jeste što mi tražimo od pacijenata da miruju u krevetu 24 sata. Ili praktično 20-25% krvotoka prolazi kroz bubrege. Mm-hmm. Tako da je bubreg praktično jedan veliki krvni sud. I sa samom tom biopsijom uvijek je, vrlo retko se dešava, ali postoji rizik i od krvarenja, mm-hmm, od perirenalnog, znači hematoma, stvaranja pored bubrega, unutar samog bubrega. Nakon biopsije može se javiti makroskopska hematurija, znači očima da vidimo krv. Mm-hmm. Može da nastane AV fistula da se spoje arterija i vena jatrogeno, znači mi to napravimo sa samom biopsijom. To su retke stvari, ali to su neke komplikacije koje se dešavaju, tako da, ali vrlo retko, srećom, ali najteže je pacijentima mirovanje u krevetu 24 sata, na čemu mi insistiramo upravo nakon toga. I kako obično, ja kažem, to je jednostavno jedan krvni sud koji svaka rana mora da se napravi kompresija, da se stisne, da bi se krvarenje zaustavilo, i ko je miran, ko je disciplinovan, tu nema problema. Prođe lepo, znači tako biopsija je sama po sebi ne boli. Nije, ne boli, ne boli. U lokalnoj anesteziji se radi. U lokalnoj anesteziji, tako da to apsolutno bez boli prođe. Kako se radi uopšte biopsija? Leđa, je li tako? Leđa, tako je, s leđa se bioptira bubreg, ultrazvučno se prati bubreg. Bubreg je jedan organ koji se pokreće, tako da on ima amplitudu od nekoliko centimetara gore-dole. Tako da, a bode se donji pol levog bubrega, koji je otprilike 1 cm debljine. Tako da tehnički to je jedna od komplikovanijih biopsija, jer to je organ koji se kreće i potrebno je u trenutku biopsije da pacijent ne diše. Obično uzimamo dva isečka. A koliko to traje? Kratko? Vrlo kratko. Dobro. Vrlo kratko. Dva isečka koji se analiziraju, nekada i tri. Mm-hmm. To se patolog analizira i na osnovu toga, na osnovu laboratorijskih analiza, mi postavljamo dijagnozu konkretno glomerulne fritisa i nakon toga dajemo terapiju. Ali što je najvažnije, bezbolna je stvar i nikad ne sumnjamo na rak kad radimo biopsiju. Odahnite, dragi dakle gledaoci, dobro, to je dobra vest za sve one koji su možda malo uplašeni. Iskreno, i ja bih, ne bih bila načisto kad bi mi neko rekao, ajde da radimo biopsiju bubrega, ali zato treba pitati, jel tako? Tako je, tako je. I odmah riješimo. I mi smo dužni da objasnimo. Da, jasno. Dakle. Da vidimo naše naredno pitanje, ovako, je li istina da nefrolozi operišu ljude? Da li operišete? Ne operišemo. Mm-hmm. Tako da nefrolozi su ono što kod bubrega i generalno oko bubrega, mokraćne bešike, urolozi su ti koji operišu. Mm-hmm. Nefrolozi postavljaju dijagnoze i leče bolesti. Dobro. To bi bilo kao gastroenterolozi i abdominalni hirurzi. Gastroenterolozi rade endoskopije, gastroskopije, kolonoskopije, postavljaju dijagnozu bolesti, nađu nešto ili ne nađu, a potom su abdominalni hirurzi ti koji operišu unutar trbuha. Tako i mi ovdje, vrlo se razlikuje, mi smo internisti, mm-hmm, znači mi smo ti koji leče, radimo i biopsije i tako neke te invazivne procedure, ali same operacije, urolozi su ti koji operišu, urolozi su hirurzi. I zato je vama neophodna saradnja, tako? Ne možete prosto jedni bez drugih, jel ne možete?
Ne možemo. Mislim, generalno, ne može se, vrlo je teško raditi i ustanovama koji nemaju sve grane medicine, ili čovjek je jedinstven, što kažu, ne postoji bolest, postoji samo bolestan čovjek, tako da neophodna je saradnja, ali pogotovo mi urolozi smo, vrlo blisko sarađujemo i svakodnevno sarađujemo, tako da ne možemo jedni bez drugih. Kad se dešavaju, često smo mi i kod njih u konsultacijama razne obstrukcije, pa desi se, zapuši se ureter sa nekim kamenom, pa skoči urea i kreatinin, pa se to zakomplikuje sa infekcijom, pa oni to mehanički otpuše, ali pokrenuti ponovo bubreg da funkcioniše kao što je funkcionisao, vratiti organizam taj elektrolitni balans, znači da se svi elektroliti, natrijum, kalijum, da se sve stabilizuje, da se unose dovoljno tečnosti u organizam, da se prati koliko on mokrio, to je ono što mi ispratimo nefrolozi i mi uradimo. Znači konkretno, kamen, vađenje, mehanički taj deo, to su urolozi zaduženi, a za ovo funkcionisanje kasnije to je recimo nefrološka priča. Tako da i s druge strane mi njih također svakodnevno zovemo kad posumnjamo na bilo šta mehaničko, u smislu mehanička neka prepreka, neki kamen, neki tumor, nešto se dešava unutar bešike u bubregu. Kad nešto pronađemo, kad treba operacija i dalje neka dijagnostika, tu urolozi preuzimaju pacijenta i dalje rade. Ja znaju ljudi da nefrolozi ne operišu? Ili pitaju doktora, ćete vi da me operišete? Pa da vam kažem, ne znaju. Ali nije problem što ne znaju samo pacijenti. Često i lekari. Često i lekari pošalju. Tako da, u smislu, šalje se. Ili, ima to i druga jedna logika. Mi nefrolozi imamo poprilično datih termina. Kod nas se, i to je generalno za čitavu Srbiju, ne čeka se puno na pregled, tako da mi uglavnom, dominantno polje rada nefrologa je sa teškim pacijentima unutar bolnice i sa dijaliznim bolesnicima. Tako da mi toliko, ambulanta je sporedna stvar za razliku od drugih nekih grana medicine. Tako da kod nas ima dosta termina i pretpostavljam da isto da to linija manjeg otpora gdje kolege pošalju kod nefrologa pa računaju barem će djelomično biti zbrinut za razliku od urologa. Tako da urolozi su zaista vrlo, vrlo prebukirani što se tiče tog urološkog dela, jer to je 50% populacije dolazi kod urologa najmanje. Znači to je muški deo populacije u nekom trenutku svog života, plus sve ostale komplikacije kod žena koje se mogu dešavati od kalkulusa, kod kamenja u bilo kom delu mokraćnog sistema preko tumora. Tako da veliki broj je potencijalnih pacijenata koji urolog mora da zbrine. Jasno. Evo i ova, znači, zabluda na neki način je rešena. Evo da vidimo da li imamo još pitanja. Mislim da da. Sada ćemo vidjeti. Je li istina da alkohol utiče na lekove za hipertenziju? Pa, kako da kažem, generalno, već sam ranije jednom spominjao, trebalo bi, nije savjet da se pije. Dobro. Tako da neka preporuka kako glasi, to je da se popije čaša crnog vina dnevno ili 1 decilitar. Tako da, ali problem je... Idemo kad na ljudi... svadbu, imamo tako inače je. Terapiju, šta da radimo? Nikako ne preskakati terapiju. Dobro. Znači, terapija je obavezno da se popije. Narod se plaši da pije lekove i alkohol, pa se odluči za alkohol. Znači, ne treba to da se radi, obavezno nek se lekovi popiju ako je rešio već da pije, ili tad će, kad se pije alkohol, jesti se i slano i masno i tako dalje i postoji rizik od skoka krvnog pritiska, pogotovo ako se ne popiju lekovi. Dobro. Tako da u tim situacijama nikako ne preskočite terapiju, jer neće ništa da škodi to što je popio alkohol. A ako pijemo antibiotik? S antibiotik, uglavnom ni antibioticima alkohol ne smeta. Mm-hmm. Većini antibiotika, tako da... A što nas tu onda svi plaše? Nikako ne sme pijem antibiotik. Pa, to, da, kad je neko bolestan, svakako ne bi trebao da pije alkohol, tako da ja ne bih savjetovao da pije alkohol, ili po pravilu bi trebalo da ima neku infekciju, zašto uzima antibiotike. Ali ako je već rešio da pije, da ne ponovo bih rekao, nemojte preskakati antibiotike, ako ste rešili da pijete. Ali kažu, jel, šteta je mnogo veća ako preskočite antibiotike. Da, kažu, ako pijemo alkohol, a neko je već na antibiotike, da uzmemo u obzir da je nešto manje strašno, pa zato pije čovjek antibiotik, on, alkohol samo poništi njegovo dejstvo, je li to istina? Pa onda ljudi uzimaju duple doze, posle ne radite nikako, to. Ne, nikako duple doze i uglavnom ne poništava efekat, tako da ako rešite da nešto i popijete,
nemojte preskakati antibiotike. Vrlo malo je antibiotika, ne daju se oni toliko često, ti što ne bi trebalo da se uzimaju za alkohol, tako da sad ne detaljišem povodom toga, ali generalno može. Može, dobro. Da vidimo ima li još ali pitanja. Ne savjetujemo. Ne savjetujemo, naravno. Da. Emisija o zdravlju bilo bi loše da je drugačije. Je li istina da pojedini lekovi utiču na potenciju? Pa, ima lekova, ima ih sigurno dosta. Dobro. Sad, što mi prvo pada na pamet, to su beta blokatori, to su lekovi koji mogu uticati, još možda neki antihipertenzivi, starije generacije koji se danas ređe koriste, ali mogu i to je ono, kod mlađe populacije bi trebalo voditi računa i o tome. Da li, prvo možemo probati pa dati pa vidjeti da li smeta. Kod nekoga će možda smetiti, kod nekog drugog neće. Tako, ali upozoriti im, treba im reći pa da obrate pažnju po skladu s tim i da dajemo terapiju. Ako smeta, trebalo bi menjati terapiju, tako da jednostavno, jer to je vrlo bitno za kvalitet života, a trebalo bi i kad postoji problem sa erektilnom funkcijom i ispitivati, tako da šta je u pitanju, mislim digresija mala, ali danas je veliki problem, naročito u mlađoj populaciji koji koriste lekove za potenciju, jer gledaju raznorazne sadržaje sa interneta, imaju velika očekivanja podno svega i svačega, tako nakon toga nastaje i problem, jer zloupotrebljavaju te lekove koji su fantastični, koji su stvarno jedna velika revolucija i koji u vrlo malo prilika ne bi trebalo da se koriste. Dobre. Ali to gde ne bi trebalo da se koriste sa nekim drugim lekovima, ti lekovi za potenciju, tu može veliki problem da nastane u smislu naglog otkazivanja srca. Tako da i te lekove za potenciju treba koristiti samo u dogovoru sa lekarima. Naravno, oni su slobodno prodaji, svako će kupiti ko hoće da ih kupi, ali kad se javi problem sa potencijom, treba možda ispitivati detaljnije pacijenta u smislu ateroskleroza je jedan generalizovan proces. Pa kako krvni sudovi penisa stradaju ateroskleroze, što može biti uzrok erektilne disfunkcije, tako stradaju i krvni sudovi srca. Tako da, jednostavno, kad se javi problem, ne treba se stideti, nego se treba javiti lekaru i ući malo dublje u taj problem, da se vidi šta je i da li postoji rješenje za to. Vi ste meni rekli da ljudi uglavnom ćute i da kad dođe do toga, recimo krenu da uzimaju neke lekove i onda dođe do erektilne disfunkcije i oni onda ćute, razmišljaju, stide se da se jave ili možda i ne obrate pažnju na vreme. Tako. Ipak treba biti u dogovoru sa lekarom što se tiče svega, pa tako, prijaviti i ovaj tako, problem ukoliko postoji. Apsolutno, to apsolutno treba reći, to svakako nije sramo. Tako da treba prvo i lekari da kažu eventualne, premda je to malo problematično, ljudima kad se kaže nešto i kad nešto pročitaju, često misle da je to uzrok toga. Kad uzmete uputstvo za bilo koji lek, pa vidjet ćete 501 stvar postoji iza, ali to su jednostavno posljedice kliničkih studija. Mi kad radimo kliničke studije, pa neko dobije dijareju iz bilo kog razloga, neka viroza, znači, ili kašalj, ili bilo šta, mi smo dužni pri ispitivanju lekova da to prijavimo. I to se prijavi. A u tom trenutku kad smo ispitivali lek, mogla je biti epidemija nekog crevnog virusa i da to nema nikakve veze sa tim lekom. Tako da, ali, ponovo, iako je to problematično da se unapred kaže, treba reći. Treba reći i treba im reći koji lekovi ne utiču na to i da se ne plaše, da slobodno piju lekove, da to ne utiče na potenciju, jer smatram da je čest razlog zašto muškarci ne uzimaju redovno lekove za hipertenziju, upravo ovaj. Pa tako da se plaše. Utiču lekovi. Samo jedna grupa lekova može da utiče, a ostalih 5-6 ne. Tako da, ali to je ta jedna i to u velikim nekim dozama i ne kod svih. Tako da, dobro. I uglavnom, apsolutno, najčešće znači nemaju nikakav uticaj i mogu slobodno da se piju lekovi, nemaju uticaj na potenciju. Dobro, evo dobili smo odgovori na ovo pitanje i da vidimo imamo li još pitanja ili je ovo bilo posljednje. Da, bilo je posljednje, kažu si mi pretpostavila. Pa jesmo li negdje razbili te glavne predrasude koje ljudi imaju? Mislim da jesmo, to je
od bolova u leđima preko razlike između urologa i nefrologa, da su to neke, eto, najčešće zablude. Pa jesu, iskreno da vam kažem, i kada smo gledali šta bismo to mogli, to je uglavnom ono što se postavlja i što buni običnog čoveka. Nadam se da smo pomogli svima i ja sam mnoge stvari saznala danas, tako da hvala vam mnogo na izdvojenom vremenu. Hvala vama što ste me pozvali. Hvala na istini, da tako kažemo. Poštovani gledaoci, hvala i vama na izdvojenom vremenu. Mi vam do narednog susreta, kao i uvek, želimo dobro zdravlje.